Gospodine Seniću, upravo smo ovde na drumskom mostu koji je napravljen, ovde su radovi, kako saznajemo, završeni. Evo da čujemo vas, od danas praktično, od ovog trenutka, ovde će se saobraćaj odvijati, je li tako? Danas će biti otvoren saobraćaj od petlje Pirot-Zapad do ulaska u grad Pirot. To je paralelni nekomercijalni put, dužine 2750 metara, povezivaće industrijsku zonu Pirot sa petljom Zapad i grad Pirot. Da li možemo da kažemo i kakva je situacija sa sanacijom klizišta ovde kod tunela Sarlah? Klizište u zoni tunela Sarlah je u potpunosti sanirano. Trenutno se radi elektromašinsko opremanje tunela. Desna cev će biti puštena u saobraćaj za oko nedelju dana. Tada će se radovi odvijati u levoj cevi, a kompletni završetak opremanja tunela Sarlah će biti gotov oko 15. aprila, iako je ugovorni rok 25. april. Da li možemo da kažemo šta se radi na koridoru od Palanke do Pirota? Završavaju na koridoru od Bele Palanke do Pirota, se završavaju radovi na postojećim klizištima i očekujemo da će pun profil autoputa biti otvoren za turističku sezonu. Kada je reč o delu koridora kroz Bancareva, kakva je tamo situacija? Znamo da je bilo poteškoće oko klizišta. Na delu autoputa Bancarevo-Crvena reka, deonica je duga 12,7 km, već imamo 6 km asfalta na desnom polu profilu. Ubrzano se radi i u principu sve zavisi od dinamike radova koje će realizovati izvođač, da li će stići za turističku sezonu ili će imati otvaranje u toku leta. Kada možemo očekivati da kompletni radovi na ovoj deonici prema Dimitrovgradu budu završeni? Pa, pitanje je dana kada će sve biti završeno. Nama je ostalo da opremimo tunele Sopot i Sarlah. Ugovorni rok za opremanje tog tunela je 25. april. Mi očekujemo da će izvođač nekoliko dana ranije završiti, dakle oko 15. aprila, sve radove i da će biti pušten autoput u punom profilu kroz oba tunela. Samo još jedno pitanje, da li Piroćanci mogu očekivati da i regionalni putni pravci koji su donekle ruinirani zbog radova budu uskoro sanirani? Koridori Srbije su sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj potpisali ugovor o finansiranju rekonstrukcije i rehabilitacije određenih regionalnih puteva, kao i izgradnje petlje Sopot, koje će povezivati dva državna puta. Što se tiče petlje Sopot, očekujemo bukvalno ovih dana raspisivanje tendera, jer smo obezbedili celokupnu projektnu dokumentaciju, dobili smo građevinsku dozvolu i trenutno je samo do banke da da saglasnost za raspisivanje tendera. Što se tiče regionalnih puteva, trenutno se završava projektna dokumentacija, očekujemo da će do jeseni banka dati saglasnost za raspisivanje tendera i za te putne pravce.